Ubio sam 6 cigana. Ceo trubački orkestar. Isekao sam im ruke, noge, skoro svima. A jedna glava se zakačila za držač od retrovizora. Kako voz trucne, tako glava namigne. Film Dnevnik mašinovođe reditelja Miloša Radovića imao je svetsku premijeru na Međunarodnom filmskom festivalu u Moskvi, dok beogradska publika moći da ga pogleda u sredu 14. septembra u Sava centru. Inače, film Dnevnik mašinovođe, kako je saopšteno iz Akademije filmske umetnosti i nauke, kandidat je Srbije za 89. nagradu Oskar u kategoriji dugometražni igrani film na stranom jeziku. Kako su njihova očekivanja za ovo stvarenje? Ovoga jutra razgovaramo sa našim sjajnim glumcem, glavnim junakom filma Lazarom Ristovskim i reditelj Milošem Radovićem. Dobro jutro i hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro. Ponovo sedite jedan pored drugog. Radili ste zajedno i na prethodnim filmovima Pad u raj, Mali svet. Od sada to iskustvo dodatni kvalitet ili je sticam okolnosti ponovo radite zajedno? Da, ja mislim, ja sad ne mogu više ni da zamislim drugačije. To je postalo tako, ne možemo više... Jedan bez drugog. Ne možemo jedan bez drugog sami više. Tako da, lepo nam je bilo. Ja mislim da smo napravili jedan solidan, dobar film. Dobro, sada ste skromni. Ja sam zaista čula kritike da je film sjajan. A i samim tim što će ovaj biti film i predsednik za dodelu Oscara. To što je predsednik za dodelu Oscara, to je sad jedno, kako bih rekao, posebno priznanje za film već što je izabran. Zato što su o tom odlučivali eminentni filmski naši stvaraoci. A šta će biti tamo u Los Angelesu ako nam da, ako nas se sete, ako nas se ne sete. Dobro je da smo i dovde stigli. Da. Kako je vaše bilo sada iskustvo u radu ovog filma? Film inače komedija, melodrama. Ste vi očekivali ovako zaista sjajne kritike? A kad se radi film, mi prvo što očekujemo, pošto sam ja u filmu i producent, očekujemo prvo da završimo film, pošto su to uvek takve muke velike da se spakuje film, da sam bio srećan što smo film priveli kraju. Sve ono što dolazi posle je stvarno na neki način nagrada i u tom smislu mi smo već nagrađeni, stvarno. Ta svetska premijera koja je bila u Moskvi, tamo smo dobili nagradu publike. Posle toga je film bio na nekoliko festivala, pozvan je na desetak novih festivala po svetu. Sad je bio u Montrealu, pa ide u Varšavu, pa u London i tako dalje i tako dalje. I to su stvarno već veliki uspesi. Rekli ste da, bili ste producent ovog filma. Produkcijno je ovaj film bio zahtevniji od prethodnih možda kada ste bili producent? Pa jeste, ovaj film je bio veoma zahtevan produkcijno zato što se cela priča događa na železnici, u vozovima, pored vozova. To je zahtevalo jednu veliku, veliku logistiku. Dobili smo na svu sreću pomoć od Železnica Srbije. Bez njih ne bismo to mogli stvarno da uradimo jer to ne može se platiti koliko to košta. Tako da je sve, s ovim filmom se sve nekako lepo otvara, da kucnemo drvo. Tako da, mada ta priča o Oskaru deluje kao samo lep san, imam neku tajnu, neki tajni osjećaj, nisam ti to rekla, da bismo mogli tamo da eventualno nešto i uradimo. Tu Ministarstvo kulture i Filmski centar će nam pomoći da se ta marketinška akcija cela tamo plati, da se to... Da, bilo je pitanje pre nego što je film i prikazan, da li će se uopšte film naći na marketu, pa tu stigla je ta pomoć od Upravnog odbora Filmskog centra Srbije za pomoć tim filmovima. Da li je bilo pitanje da će biti na Kanu, da li će biti u Moskvi, ali na kraju se sve to srećom i dobro završilo. Sada hoćemo da kažemo nešto više o vašem liku. Kako ste se spremali? To je mašinovođa koji zapravo priprema svog sina da nastavi tu porodičnu tradiciju. Da, tu ima 28 gaženja. Da. Pa, mene u filmu inače zovu šampion. Zato što imam najviše gaženja. Zgazuje čovjek preko 28 ljudi, ne svojom krivicom. Jer ovo je priča, kako Miloš kaže, o nevinim ubicama. Jer oni stvarno gaze ljude, ali nisu krivi.
Tako da je rad na toj ulozi je bio meni unekoliko olakšan, zato što i Miloš i ja imamo u svojoj porodičnoj tradiciji, moj otec je bio železničar, Milošev deda je bio mašinovođa, tako da se mi pripremamo eto, za ovaj film skoro ceo život, a on je na neki način i naš dug prema našim precima. Da, čini mi se da i ova tema nekako je drugačija od ostalih filmova koji se u poslednje vreme pojavljaju. Tematski je drugačiji. Da, jeste. To je tema koju prosto ne sećam se da sam igde video, ni u stranom filmu. To je jedan vrlo neobičan i neočekivan život. Mašinovođe, ovako kad posmatrate, ne vidite šta bi bilo sad tu interesantno, ali u stvari postoji vrlo jedan zanimljiv i dramatičan s jedne strane i s druge strane vrlo jedan emotivan život. Mašinovođe su jako vezane među sobom. Postoji čak jedno mesto pred Mladenovca koje se zove Kusadak u kojem žive samo mašinovođe. Onda kad smo išli u srednju školu u kojoj se školuju ti mladići za mašinovođe, 90% te dece su sinovi mašinovođe. Tako da je to jedna zajednica o kojoj se malo zna, a koja je vrlo čvrsto vezana raznim nitima. To vezuje ih i taj posao, vezuje ih i neke emocije, vezuje ih i neke prethodne generacije. Mislim, to je jedan tradicionalan posao koji se prenosi s kolena na koleno i o kome se skoro ništa ne zna. I činilo nam se da bi bilo zanimljivo da uđemo u taj svet i da ga otkrijemo ljudima, jer smo... Ali uvijete, imate vi u toj tradiciji porodičnoj veze sa... Pa da, mi smo smatrali da smo mi nadležni baš da to uradimo. Pa dobro, i dobro ste uradili. Ali to nije samo film, ako mogu da kažem, nije samo film koji govori sad o tom zanimanju mašinovođa. To je film koji šire gledano govori i o ljubavi, govori o spremnosti na žrtvu, o praštanju, jer... Mašinovođe koje oni žive pored pruga najčešće i nažalost oni su tokom svog života gazili jedni drugima članove familije. Zato što to je prosto opasan posao. Pruga je jedno mesto koje nije bezbedno. Ali oni su spremni da oproste jedni drugima i oni žive jedni pored drugih i žive zajedno. Bez obzira što su jedni drugima naneli eto to slučajno zlo. Nevine da ubice. I film je, da ne shvate gledalci pogrešno, film nije neka teška tragedija, teška drama. Upravo je na neki način Miloš našao, čini mi se, vrlo dobro taj jedan žanr, odredio je žanr da to jeste melodrama, ali i jedna crna komedija. Ima tu meru. Da, zato što i same mašinovođe sa dosta humora, kada prepričavaju te događaje, oni... Pa to je neki odbrambeni mehanizam, ja mislim, koji je takođe tradicionalan. Da su to našli kao lek za... Statistika kaže da je svako od mašinovođa tokom svog života zgazio nekoliko ljudi. E sad ima onaj jedan, kad smo pričali, Miloš i ja kad smo se spremali, ima jedan, kaže, ja nisam nikog zgazio. E sad kako, šta? Pa kaže, ja sam jedino jednu kravu zgazio, ali nažalost, kad je udario tu kravu, krava je pala na čobanina koji je bio pored pruge i pritisla ga i ovo je... umro. Znači, to je njegovo gaženje koje je to malo duhovito. Da, to je crni humor. Osim za ovoga ko... Da. E sada, koliko je teško snimiti film ovdje u Srbiji? Ovaj film je bilo posebno teško snimiti, zato što je to što je Lazar rekao, bilo skoro nemoguće na pruzi snimati pod tom strujom, napraviti tu organizaciju da nam oni zaustavljaju vozove, da nam gase te struje i tako je. Bilo je jako teško. Bilo je teško, s druge strane, i snimiti ga precizno, da bude u žanru precizan, ne otići u grotesku, ne otići u tragediju. Trebalo je naći neki pravi žanr ili pravi ton kojim se to priča. Tako da, strašno komplikovan film je bio, bar za mene. A drugo, mislim, i produkcijono je bio zahtevan, strašno. Dobro, da, to je bilo i zahtevno i teško i nekako svi znamo, pogotovo vi umetnici, koliko je teško ovde i snimati i raditi, ali je i Aza rekao da umetnost nije za neuspešne. Tako da, šta je potrebno ovde u Srbiji i napraviti uspešno i u kulturi, gde se nailazi upravo na te sve prepreke, izazove sa kojima se suočavate svakodnevno? Pa u celoj priči možda deluje da smo mi malo
razmaženi pa da tražimo mnogo. Međutim, onaj ko želi da se bavi umetnošću uopšte, a i ovim poslom, je na neki način odabran. A to što je odabran mu ne daje pravo da bude razmažen. On mora biti hrabar i mora ući u koštac sa svim stvarima koje mu otežavaju da se bavi tim poslom. U Srbiji je teško, naravno, praviti filmove jer su ti budžeti bili užasno mali. Sad se ta situacija pomalo poboljšava i taj filmski centar je počeo da funkcioniše na jedan bolji način. Koliko će trajati, to ne znam. Što se tiče Ministarstva kulture, čini mi se da se i tu nešto menja na bolje. A šta se menja na bolje? Kako je sudbina kulture gde se izvaja? Evo, ja ću reći šta se menja na bolje. Otišao je stari ministar, to je velika promjena na bolje. To je super promjena, jer ovaj je bio stvarno apsolutno pogrešan čovjek na tom mestu. Novi ministar, ja ga ne poznajem dovoljno, ali prema onome što on govori, bar kako sam pročito sad u novinama, ima nameru da jasno podeli estradu od kulture. I to je, mislim, jedna od stvari, ako se to dogodi, to je jedan dobar korak. Moguće to uopšte podeliti kada vidimo i da pojedini pevači sada glume u nekim pozorišnim predstavama. Pa to je pitanje ipak autora koji to radi. Zašto to ne bi bilo? Ja nisam protiv toga ako ima razloga da se to desi. Da, kakva je sudbina kulture kada se iz budžeta izdvaja 0,3%? Pa sudbine kulture se vidi po tome kako, u stvari, kako mladi koji će nastaviti rade. Ja mislim, to je sad se pretvorilo u gerilu. Mladi autori, mladi reditelji, oni to rade u nekim potpuno privatnim varijantama. Sami, mislim, pola srpskih filma nije pomognuto od strane ministarstva, ali oni se bore. Mislim da će to tako ostati, bez obzira što se stvar poboljšava, ali će to tako ostati i to je realnost. Ali to nije neka posebna realnost, to je tako i u svetu. Mislim, jedan deo finansira država, ostalo se snalazite sami. Da, ali ovdje kod nas ekonomska situacija ta koja diktira koje ljudi mogu sebi da priušte odlazak u pozorište, da pogledaju neku dobru predstavu. Čini mi se da, eto, se sećate svi dobro ispred Jugoslovenskog dramskog pozorišta kada su bile snižene cene karata, koliko ljudi je čekalo da kupi kartu za pozorište? Pa jeste, to je bio jedan za mene tragičan podatak. Ako se ispostavi da je to razlog, i to tako značajan razlog da se negde ne ode, i ako karta treba da košta 100 dinara da bi se otišlo, to je jedan vrlo loš podatak. Da, koliko umetnici dižu ruke od kulture? To vas pitam, jer nekako s vremena na vreme možemo da pročitamo u novinama da glumci kažu kako će da odustanu od svog posla, da ne mogu da prehrane ni sebe, ni svoju porodicu. Evo, poslednji i primer, akademik Dejan Despić, koji je kompozitor, pisac koji je vratio nagradu, pa je napisao otvoreno pismo gradonačelniku Beograda, gde između ostalog i naveo da nije u redu da sportisti dobijaju 45.000 evra za osvojenu zlatnu medalju na olimpijadi, umetnici mnogo manje od toga. Uopšte su potrebne i ta poređenja? Pa, kao što sami kažete, dok se za kulturu odvaja 0,3%, u toj državi koja se to događa, nažalost, ona nema budućnosti. Tu nema sreće. Dok se ne bude odvajalo 10 puta više ili ne znam koliko puta više, neće biti bolje nikome. Zato što država u kojoj ljudi nisu obrazovani, u kojoj nisu pismeni, u kojoj nisu kulturni, u širem i užem smislu te reči, ta država nema, nažalost, nikakvu budućnost. Mi se još uvijek nalazimo, čini mi se, na tom nivou gde ova država u tom smislu nema budućnost. Bez obzira koliko se priča da idemo napred, da napredujemo, da se sve na bolje menja, ali dok se taj kulturni nivo obrazovni nacije ne podigne, dok se nacije ne vrati svoje duhovnosti na neki način, mislim da tu napretka nema suštinski. Kako je vaše mišljenje? Pa, ne znam, mislim da taj primer koji ste naveli meni se nije mnogo dopao, zato što neko je odredio sume neke koje će dobije i što da ne dobiju. Mislim, treba da dobiju i umetnici, ali je glupo to porediti. To nije stvar koja može da se poredi. Ja bih želeo, naravno, da postoje mogućnosti da se da svi dobiju.
Pa dobro, da, i zaslužuju, naravno. Svako u svom poslu, ali... Ali kad poče da se to nateže, da se poredi, to je ružno. Da. Kako vama, kao umetnicima, deluje to kada pozorište postane i mesto za partijske izložbe, kao što je izložba Necenzurisane laži, koja je postavljena sad u Kruševačkom pozorištu? Pa to izgleda tako zato što su sad upravnici pozorišta partijski ljudi i onda je to po meni sasvim logično da taj upravnik pozorišta koji je partijski čovjek toj partiji izlazi u susret i omogućava takvu vrstu izložbe. Takođe mislim to isto. Da. Mislim da to ne bi trebalo da se radi, zaista. Pogotovo u pozorištu u kome se sklanjaju neke predstave. Da. Dobro, eto, sutra premijera filma Dnevnik mašinovođe. Ja vam želim puno sreće u daljem radu i eto, vidimo se onda nekom sledećem priliku. Hvala mnogo što ste bili gosti novog dana. Hvala. Ostanite uz Novi dan, sledi naša regionalna tema.